mačkica mala. Ona zauzeta vočka je u smeh, uvek radi sve i zabava. Tajni ukus njenog voća je i mala je, al postigne sve i nade ti se uvek kad zatrebaš je. Ona zauzeta je u smeh, uvek radi sve. Za Bobića. Polako, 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 polako. Šš, limunčice, zbog tebe će biti nervozna. Ne brinite, već sam nervozna. Ovo je istorijski trenutak. Prvi Dugin frape. Evo ga. Čestitam, jagodice. Čekajte. Nešto nije u redu. Zaboravila sam najvažniji sastojak. Jagode. Dobro, brzo, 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 treba mi sok od jagoda. Jel ovo treba da su jagode? Limun? Ovo nije deo za limun. Zar to nije sok od pomoranđe? Ima ukus pomeranđe, ali je pogrešne boje. Šta se događa? Koji je ovo ukus? Kivija, dinje, spanađa. Nema mnogo vremena. Pogledajte. O, ne. Pa dobro. Šta nije u redu sa ovim voćnim sokovima? Možda se nešto događa u Bobimlinu. Eno ga, eno ga tamo! Ej, tamo je! Šta je to? Neverovatno! Čudesno! Slatko! O, jagodice! Princeza Bobić, ko je ovo napravio? Vidi, tamo je! Za njim! On menja boje na svemu. O, da! Možda je sitan, ali njegove babičiskice su najbolje. Zdravo! Zdravo! Ja sam mislila da vaše babičiskice deluju samo na bobicama. Njegove iskrice sve mu menjaju boju. Nikada nismo videle nešto takvo. Aha! Nema na čemu. Problem je u tome što sutra sakupljamo bobice. Ako će za vreme sakupljanja raditi nešto tako, šta bi se moglo da se dogodi? Joj, ne želim ni da pomislim. Baš kao i u kafiću. Niko neće znati od čega je koji voćni sok. A da ga ja možda sutra pričuvam. Pomoć spasila bi nas. Ali ne mogu to da tražim od tebe. Težak je to zadatak. Ne brini, princeza Bobić. Da, dobra ideja. Biće zabavno. Sve ćemo ga čuvati. Ako uspemo da ga uhvatimo, bila bih veoma zahvalna. Biće mi zadovoljstvo. Devojke, moramo da se bacimo na posao. Kakav je plan? Lovimo ga sve dok se totalno ne umori. Da, viknemo sladoled i kada se pojavi, zgrabimo ga.
Razdvojimo se i opkolimo ga. Da! Ovdje je! Sigurna sam da je bio ovdje negde. I ja! I onda je samo nestao! Beba Bobić je prepametna za nas. U pravu si. Pa vreme je da krenemo. Kući. Da, kući. Idemo baš kući sada. Upravo sada. Čekajte. Pogledajte tu Bobicu. Potpuno je pogrešne boje. Aj. Istina. Mislim da bi trebala da bude plava kao kupina. Ma nikako. Narandžasta je mnogo lepša. Žuta kao limun, ta mi je najdraža. Ljubičasta kao šljiva. Plava. Narandžasta. Žuta. Ljubičasta. Ružičasta. Jagoda. Divno. Sviđa mi se. Zdravo, Bebo Bobić. Zdravo. Ja se zovem Jagodica Bobica i boja jagode mi je najdraža boja. I meni! Jagodice, hajde da se igramo! Kako je sladak! Pa zvuči zabavno, ali trebalo bi prvo da pitamo princezu. Pitamo? Aha, kad nešto hoćeš da uradiš, prvo moraš da tražiš dozvolu za to. Dozvoljavam vam! Beba Bobić nešto će naučiti ako će sa vama dan provesti. Sa jagodica. Dobro onda. I šta ćeš reći jagodici? Hvala jagodice. Nema na čemu, Bebo Bobić. Zdravo. Jagodice, on je najslađe dete na svijetu. Neće uopšte biti problem da ga čuvamo. Tako je meden. Beba Bobić, da li si ti promenio boju vode? Beba Bobić? Zdravo, devojke! Šta je to? Kosa mi je tako masna? Ulje za bebe? Šta? Ne, to je flašica sa regeneratorom. Čekaj, to je ulje za bebe. Ali trebalo bi da se nalazi u plavoj flašici. Šta se događa? Izvini, Limunčice, sigurno je promenio boju flašice sa regeneratorom. Kako ću sada znati šta je šta? Ponovo ću ti isprati kosu šljivice. Bebo Bobić, Limunčica sada mora da ponovo pere kosu šljivici. Zašto? Mislim da ne razume. Moram da ga uhvatim. Pa vi ste pravi majstor, gospodine gusenice. Pobjedit ćete. To će mi biti prvi put. Mi
Mislim da sam konačno naučio da igram mini golf. Moram da priznam da je izuzetno zabavno. Šta se dogodilo sa mojom lopticom? Nestala je. Isparila mi je pred očima. Evo moje. Ali nekako je pozelenela. O, pogrešne je boje, ne vidi se. Ništa se ne vidi. Zar to nije čudno? Hej, jesi li možda ti ovo napravio? O, sad sam je ponovo izgubio. Jadničak. Igra je upropaštena. Ne, ali trebalo je ja da pobedim. Šta misliš, malinice? Pa, sviđa mi se. Dobro ti stoji ta boja. I meni se sviđa, ali i ovaj drugi je veoma lep. Želiš ponovo da probaš? Da, molim te. Stani! Vrati se! Čekaj jagodicu! Šta misliš? I ovaj mi se sviđa, ali... Da barem imam šešire drugih boja da ti pokažem. Dobra! Bebo Bobić? Da, jagodice? Moraš da tražiš dozvolu pre nego što menjaš boje. Zašto? Ova boja ti uopšte ne stoji. Pa, na primer, šta misliš kako ide ova boja šešira uz moju odeću? Lepo! Ajoj, baš nema smisla za modu. Kako naučiti malo dete da ono što radi možda smeta drugima? Aha, tu je, on je kriv. Bio sam ovoliko blizu da pobedim u minigolfu. Znam, vaš minigolf. Može li beba Bobić da igra sa nama? Da, tata, tata. Ali, opet će promeniti boju na lopticama. Baš tako. Idemo. Ali... Verujte mi, gospodine gusenice, mislim da će ovo upaliti. Napravit ćete veliku uslugu gradu slasnom bobičastom. Samo jedan trenutak, jagodice. To su posljednje loptice koje nisu zelene. Znam. Hvala vam što ste nam dali da ih koristimo. Ne brinite, bit ćemo veoma, veoma oprezni. Zar ne, beba Bobić? Onda, šta kažeš? Hoćeš li da pokušaš? Da! Dobro, beba Bobić. Loptica mora da prođe preko rampe kroz vetrenjaču. Evo... ovako. To, jagodice! Hvala. Sad si ti na redu. Ne brini. Igraćeš ponovo. Ali sada... je borovnica na redu?
da igram. Zašto? Zato što ovo nije moja loptica. Moja loptica je plava. Jagodice, je li možda tvoja? O, ne, ne, ne. Nije moja. Ja sam svojom već igrala. Sada ja. Žao mi je, bebo Bobić. Ali ne možemo da igramo ako ne znamo kome pripadaju loptice. Žao mi je, Jagodice. Igrat ćemo drugi put. Hajde, bebo Bobić. Radit ćemo nešto drugo. Igram! Hoću da igram! Molim te, Jagodice! E pa, možemo da igramo samo ako znamo koja je čija loptica. Kada bismo barem mogli da vratimo lopticama njihove boje. Znam, znam! Bobić iskricama će vratiti boje. Jagodice, obećavam! Stvarno? Pa to je divno! To! Sada možemo opet da si igramo! To! Uspeo si! Bravo! Bravo! Veoma dobro! Da! Beba Bobić, možeš li da nam pomogneš? Lepo si vratio boje lopticama, ali da li možeš to isto da uradiš i sa ostalim stvarima kojima si promenio boje pa da sve bude kao i pre? Da! I vidiš, zato što su iste boje, ne znam koje je od fine, mekane tkanine, a koje je od grube, sve dok ih ne obučem. Šta da radim? Ne znam. Ej, da li ti znaš? Da! Hvala ti, bebo Bobiću. Sada znam koja je koja. Kako se kaže? Mali malinice. Vrlo dobro. Nisam znala šta je boja za kosu, a šta lak za nokte. Pogledajte me. Šta ćemo sa limunčicom? Lepa. Da, lepo je što misliš da je lepa, ali ona misli da nije lepa. Ne? Ne. Znaš, svakome se sviđa nešto drugo, ali limunčici se sviđa kako je izgledala pre nego što si promenio boje. Dobro. Super, hvala ti, bebo Bobić. Nema na čemu, limunčice. Nema na čemu. Ti ćeš prvi probati moj dugin frape. Sada kad boje odgovaraju ukusima, mogu da ga dovršim. Lepo, ukusno. Hvala. Drago mi je da ti se sviđa. To je bobičanstveno. Hvala, Jagodice. Boja koju želim... Pa nema je. Znam. Bebo, da li može ova olovka da ima boju koja više liči na ovu? Zašto ne? Menjam ti boju iskricom nije dobro. Bebo Bobić, tvoje iskrice nisu loše. Predivne su. Divne su. Da? Da. Samo moraš uvek malo da razmisliš. Razmisli,
Razmisli, razmisli kako će se drugi ljudi osjećati. Jagodice? Da? A šta ako ne znam? E pa, onda ih pitaj. Smem? Smeš? Divno! Hvala ti, bebo Bobić. Nema na čemu, jagodice.